I ja tako trčeći nailazim na Emine najbolje drugarice koje sede u kolima hitne pomoći sa krvavim košuljama. I ja tu potpuni šok doživim. Ja kažem, deco, šta se desilo? I oni ne mogu da pričaju. Ja kažem, pa gde je Ema? Ja sad tražim pogledom Emu i oni kažu, ne znamo. I ja tada zapravo uspevam da osvestim taj užas i zašto sam ja tu. I samo čekate da vam neko potvrdi i da kaže žao mi je. I kad on kaže žao mi je, vi onda zapravo puštate taj krik koji u vama čuči od 8:45 i više ne čujete ništa. I ja tada zovem mamu u tom teškom stanju šoka, Dragana, i izgovaram samo 3 reči. Ema je poginula.